915. tragedija jednog naroda u režiji Milana Neškovića prikazana je pred leskovačkom publikom na tradicionalnom festivalu Joakim Vujić. Publika je bila oduševljena, kaže direktor Niškog narodnog pozorišta Ivan Vuković. Imali smo odličnu predstavu, posle na okruglom stolu, jako smo lepo pričali, 915. tragedija jednog naroda, to je preizvedba Nušićevog romana, tako jako dobra predstava. Ove godine na repertoaru festivala našle su se predstave stilski i žanrovski različite. Od 14 prijavljenih, 7 je ušlo u takmičarski program. Ima domaćih tekstova, ima stranih tekstova, klasike, 7 predstava je uspelo da uđe od nas 15 pozorišta, svako je po dve predstave predlagalo za Joakim. Festival se završava u petak, 3. oktobra.